Ćao svima, Lukaši Vujić ovde, pripadam Tildi, ekipi. Danas ćemo pričamo o Designer opet, drugi deo. Sada je drastično poboljšana aplikacija, nema više grešaka. Pravit ćemo jedan blog i blog list ako budemo imali vremena. A, imao sam za ideju da pravimo ovako nešto. Znači, ovo je jedan primer bloga. Kako se tako našao neki random i u suštini pokušat ćemo da iskopiramo što je više moguće vezano njega u dizajneru. Da napomenem, sam dizajner je u suštini aplikacija koja je napravljena, evo, mislim, link ću da vam pošaljem, ovdje tako da imate, takođe treba da pošaljem i link sajta koji ćemo da pravimo, znači pred kraj stranice. Ovaj link koji preko se postoje do making aplikacije, taj designer, pojavi se ovo, imamo veliko dugme designs, kliknemo njega i ovako izgleda. U prethodnom predavanju sam već detaljnije ispričao šta se gde nalazi, sad ću samo ovako na brzinu da ispričam, čisto za neko, da ljudi ne moraju da slušaju jedno i drugo predavanje da bi shvatili čemu se radi. A s leve strane imamo elemente, imamo material UI elemente i imamo obične HTML elemente. Ukoliko je velikim slovom napisano, to je material UI. Ukoliko je, kako se zove, mali, to su dole, to su obični HTML elementi. Tri dela imamo ovde, na koje treba da obratimo pažnju i što se radi uopšte sređuje. Imamo dizajn da ćemo ubacivati stvari. Naprimer, uzmemo jedan div, prevučem, ubačenje i sada taj div je prikazan, kako se zove, u JSON formatu, takođe prikazan je i po defaultni div koji je ubačen, pošto je sve prilagođeno Reactu i uvek kada se React još na JSX-u i u suštini sve što se koristi u JSX-u je mora da se vrati u jednom kontejneru, to jest u jednom divu, zato je MakerOS stavio jedan div koji vraća nazad i imamo ovaj export koji što mi prikazuje gotov React file. Kad mi završimo, svaki kad mi ubacujemo, on se ovde automatski ažurira i suštini poenta i ideja jeste da mi sa običnim drag and dropom samo ubacujemo u dizajn i da se to, ako mi završimo, prikaže u eksportu. Imamo ovde gornji deo koji se koriste sa samo dragovanje i dropovanje elemenata i tu ćemo menjati njihov redosled, provati gde se šta nalazi i to je više onako dodatni alat koji se s kojim pomažem i ovde ćemo sređivati kako za određene karakteristike za određeni element. Znači, bukvalno sve kliknemo na određeni div i tu sve možemo da dodamo neke karakteristike. Ček da ovako bit će lakše. Imamo jedan div, njemu se nema ništa, stavimo neki tekst, enter i to je to. I sada, ukoliko bismo hteli da poboljšamo, to je da stavimo neku karakteristiku, moramo style, koriste se ovaj inline formatiranje, stavimo style, ovdje stavimo, ne znam, color, i stavimo red, i tada, vidite, crvenim slovima je ispisano tekst koji smo pisali. Da, to je samo na brzinu ispričano. Ukoliko neko hoće malo detaljnije, sporije, nije odgovaram, ne pogleda prethodno predavanje, nisam tu temu je, ovo ćemo sad izbrišam, ovo nam maksimalno ne treba. I ja bi odmah da skočimo dalje, da vidim da li ima neko pitanje, ima neko pitanje? Nema nikoga, dobro, idemo dalje. Sad ćemo da skočimo na ovaj blok koji hoćemo napraviti. Znači, bukvalno hoćemo da iskopiramo ovo što je više maksimalno moguće, neću baš ubaciti ovu ikonicu, zato što, mislim, maksimalno nepotrebno je, ali ostale delove samog sajta ću pokušati da iskopiram koliko god je moguće u samom dizajneru. Tako da, ajde krenemo. Krećemo, prvo nam treba ovaj, kako se zove naslov, znači taj HubSpot, dobro. Ajde sad odemo ovde, znači treba, pa to je neki H3 recimo format. Da sam program, ja sam to već odradio, samo da vidim kako sam ja to lepo sastavio. H2, dobro, H2. Znači uzmemo H2, prevučemo.
I sad ćemo da stavimo tekst, kako je bio tekst, tekst je bio HubSpot, ajde put HubSpot, znači HubSpot, to je to prilike veličina koja nam treba, a sljedeći element koji nam je potreban, e da, htio sam da vidimo, ako su štiri ranije, prošle predavanje je bilo problem da se pojavljuje na toređene belina, neka to sad sve ispeglo, sve lepo radi. Sem, ja mislim da link još uvijek neće raditi, vidimo link da li će raditi. Neće, ekstra. Što nije ekstra što ne radi, ali ekstra što imamo jedan primjer da, da vam pokažem koliko budete koristiti ako svako nešto pojavi. Znači ništa strašno, sve se da lepo rešiti. Pojavila se greška, nije se izgubilo kao što se dešavalo ranije i da bi se vratilo nazad u normalu, samo se nađe taj element koji smo uneli posljednji, pošto mi prijavi grešku, kliknem njega, delete, klikneš na save load ili export, nije bitno, i vratiš na design i tada, vidite sve tu, opet, samo smo izbacili tu grešku i pičemo dalje. E, sa sljedeće što hoću da ubacim, ako pogledamo na ovaj sajt, to je ova žuta linija. E, sad, da bismo to ubacili, to nam treba Republika Hrvatska, ili HR. Ubacimo HR, sad prik ništa ne vidi, dobro. Imam taj HR, e sad to sad previše dugačko, mi nećemo da nam bude dugačko tako i hoćemo da ga obojimo. E sad, sjećam se baš kad sam to radio, kad sam pripremao, sam se napatio, kao konj dok nisam to sredio, ali sam našao. Ajde ovako, prvo ćemo da stavimo dužinu, sad kliknem na HR, pošto ovaj H2, treba imamo njih karakteristike, to je ta veličina, ali za HR već hoćemo da menjamo. Znači klikamo na HR i idemo ovdje u okviru propsa da ga malo majstorišemo, uđemo na styles, da, styles moramo ubaciti, kao što sam rekao, to je inline podešavanje u okviru React, da vidim da li ima neko pitanje. Neko, imaš pitanje? Sigurno, sve ti jasno. Dobro, dobro. Čisto da ja pitam, da ne bude kasnije, znaš, ono, da se nešto previše brzo ispriječa. Odemo ovdje da se vratim nazad, znači style, enter, moram enter, bez enter neće, otvorimo biti zatvorenu zagradu, enter, i sada ćemo da stavimo width, znači dužina, enter, da ranije je bio problem da ste imali prvo veličinu, pa kako se zove key value, ali u suštini mislim da je to sad ispeglano, tako da tu više nemam problema, stavimo stotku, eto sad smo uspjeli da ga skratimo, e sad idemo dalje, sada hoćemo da ga pomerimo da bude skroz desno. Jedan način na koji sam našao da se to odradi, uzmemo margin right i stavimo ga na 100%. Ne kažem da je ovo idealan način, ali šljaka, tako da smo zadovoljni. E sad kad sam menjao boju, tu sam tako pokušao background, ovo ono, svašta nešto sam i nije telo. I na kraju sam našao ovu varijantu što je Meka u suštini sredio, jer ranije to nešto nije moglo. Znači, ona je standardna varijanta, kao kada hoćeš da podešavaš border, tako ti se radiš u suštini za HR, i u suštini sasvim ok radi, oranđe. I, opa, imamo rozu. Mogli smo malo taj border radi da zagrađujemo, ali ne, lepo je ovako dobro. Idemo sad ovaj, kako se zove, deo, hoćemo marketing for minute read. Tu je Meka nešto spominjeno da bismo mogli da prilagodimo, da proračunamo neku formulu u JavaScript, ali s obzirom da u dizajneru ne radi JavaScript, tako da će ovo biti čisto samo običan tekst. Znači idemo opet, e sad, ovo je sad malo nezgodno, znači search koji se koristi je suštini super, sem za, na primjer, traženje paragrafa, pošto utječeš samo pa, ono, baš nešto i nisi nešto dobio. Mislim, ono, ok, skraćam ti malo, ali ne previše. Ali mislim, za sve ostalo je super. Čak ima i ova, kako se zove, ova neka dodatno dodao za, ti bude key sensitive. Tako da, baš je drastično poboljšao, svaka čast Meko, ponosni smo na tebe. Stavimo ovdje p, sad ćemo staviti neki taj tekstić, šta je rekao, marketing for minute read, ajde, marketing
export read. Dobro. Ja ću opet provjeram da li ima pitanja. Nema. Dobro, idemo dalje. Mogli smo napraviti takvu varijantu kao odrednje predavanje, on u suštini, ako neko ima pitanje, kao pogleda YouTube kanal, može mislim da mi pošalje mail i da mi ja objasnim. A, ne mail. Tako već nešto, dogovorit ćemo se. I sada idemo dalje, sad ovaj naslov. Dobro, ovaj naslov sređujemo. Naslov, nećemo ništa specijalno, tu ćemo staviti samo H1. Ne brinite se, kasnije će biti zabave. Da budemo nešto ozbiljnije sređivali. Znači, naslov je bio 10 fresh ways to get better results from your blog posts. Da. Što je? 10 ways to get better results from your blog posts. To se malo dugačko, ne brinite se, sad je suštini samo ideje da mi nabacimo sve elemente, pa ćemo i kasnije sređivati, pregrupisati, uređivati i tako dalje i tako dalje. Izvinjamo ono viberu. I sad ćemo da se zabavimo s način malo lepšim, interesantnijim, s ovim avatarom i s ovom slikom. I svašta nešto. E, ako, znači, sad se vratimo nazad ovamo, sada hoćemo sliku ove ženske da ubacimo i u okvir ovog kruga i svašta nešto. Da bismo to odradili, idemo, ajde, treba nam avatar, ali da bismo malo bolje shvatili kako to sve funkcioniše, idemo nam material UI i kucamo avatar. I evo nam treba, kako se zove, znači bukvalno ćemo da iskoristimo avatar i koristimo alt text neki, čisto da vidiš kako se zove, da li ti našao ili ti nije našao sliku. Ovo mislim, maksimalno jednostavno, nema šta više da objašnjavam, avatar slika, to je kružić i u okviru kružića stavljamo sliku. Uzemo avatar, stisnemo, prevučemo ga, pustimo, imamo nekak kružić, e sada nađemo avatar, evo ga, i sad na kako, mislim, kombinujemo bukvalno, gledamo malo materijal UI, kako su oni radili, tako prilagođamo, znači treba nam alt, čisto alt nam govori kao alternativa, ukoliko ne nađe link do, to je, ukoliko ne nađe lokaciju gde se nalaze slika. Znači alt i bit će, stavit ćemo lepa devojka, e, tako, i sad ćemo da stavimo src, ajmo src, src, e sad, treba nam link do neke lepe devojke, tako ćemo jedemo na internet, onda beautiful girl, woman, pošto tam treba. Koju ćemo. Ajde, evo ova, znači treba nam, ne, uvijek ćemo ovo. Treba nam desni klik, odemo i treba nam copy image address, kopirali. I sad sratim naš dizajner i u velju i ctrlv, samo upalim enter i ta-da-da-da, dobili smo sličicu, malo je malo. Sad ćemo to da povećamo. Sad ćemo, odemo. Znači, u suštini, vidjeli ste ovde, nismo koji se najstavilo, s obzirom da svaka karakteristika ovog materijala UI-a, pa nije potrebno za ove odrađene, ali možemo koristiti style. Tako ćemo nešto dodatno da sređujemo. Znači, style. Pa onda ovako, otvorena, zatvorena zagrada. Pa ćemo okvir stajala da koristimo width i to ćemo da stavimo da bude malo veće, što je baš jako malo, 80 recimo, a malo da raširimo,
hajćemo da stavimo 70. E, sad dok je se lepo možemo nju da vidimo. Čekaj, bilo ovo. E da, u suštini hoću da mi bude još visoki moj crveni kružić. Da bismo došli do toga, to ćemo staviti border, onaj, kao što smo koristili za HR, na isti fazu, znači jedan piksel, ja se izvinjam, solid i, je crveno bilo, jeste crveno, vidim kako se izgleda, jesi, tu je rod, nema mi se gubiš. Dobro, znači sredili smo sličicu. E sada hoćemo da stavimo ove dve stvari do nje, ali pre nego što stavimo do nje, samo da ih ispišemo. Samo sekund. Ok, za to ćemo koristiti najjednostavnije. Ćemo staviti dva teksta, to je p, paragrafa. Znači jedan p za jedan red, drugi p za drugi red. I što je on rekao, written by, da, neću ću opisivati, stavit ću written by, ovako, written by some woman. I ovaj drugi ćemo da stavimo, at the man. Tako, e, hoću da mi bude plavo, da bude kao link. Stavimo color, blue. Da, još neće. Šta sam zezno. A da, zvali se star. Koliko tu greško napravio i ovaj, opet imam, kako se zove grešak, a da, koliko ti njih brzo sve rešaš, sve je okej. Okay. Udim da li imam neki grešak, Mejko ti sve jasno. Krle, najedete se. Krle, zbrisu, rešimo komplikovano. Dobro, Krlo, ako treba privatno ti objasniti, nije problem. Za tebe sve. E, sada hoću, znači, dodali smo ovaj paragraf, hoću da se oni smestili pored. Da bismo ih smestili gore, da ćemo se malo igrati. Prvenstveno, hoću, stavit ćemo ova dva paragrafa, smo bacili jedan div. Znači sada ćemo da stavimo ovako div ovde i onda ćemo da ubacimo ovo. Wow, što se desilo? Ovo mesto. Hoće ovo nekada, redko, ali desi se. Ništa napraviću nove. Desi, evo ga. To ću vam da ga ubacim. Tako, i ubacim ovo isto u div. Da, e sad, to sam obično na prošlom predavanju. Ovaj deo prvenstveno se koristi za ubacivanje i premještanje redosleda. E sada, za sad nam nije potrebno mi premještanje redosleda, ali mogu da demonstriram to. Hoću. Samo da odradim ovo što sam teo, znači, written by some woman, tako nešto bi bilo, to ubacio sam div, zašto se ubacio div, hoću da oni budu kao jedan element i hoću da stavim avatar, sam sliku avatar i ovaj element kao da budu, da ih preraspodelim uz pomoć flexa, pa sam flexa mislio ili grid, flexa. Tako da
ću onda sad da uzmem još, ja sam da vam pokažem kako funkcioniše preraspodjeljivanje. Znači u suštini, ti kad uzimaš elementi, kad draguješ i dropuješ ih, samo prizbrisa. A više ne možeš ništa da raditi, samo se brišu. Fine. A više. Ništa, ajde. O, ne treba. Hvala Bogu, pa ne moram mnogo da kucam. I woman. Znači, to hoću da mi bude u okviru ovog diva. Tako, e sad, ukoliko bih teo da menjam raspored, uzmeš, klikneš na jedan element, stisneš shift i onda ga pomeriš na gore i pustiš i onda se promeni mesto. E sad, bukvalno, na način, do tog momenta prije što se stisno dugme na levom klikom miša i shift prebaci na gore i samim tim si upalio mod za promenjanje režima. Po defaultu je uvek upaljen režim da ti možeš prevučeš jedan element na drugi element i taj element ulazi u element na koji si prevukao. E sad, ukoliko hoćeš da menjaš redosled, možeš da ideš to, da stisneš left click na mišu i shift posle toga i onda se promeni režim i onda ukoliko ideš jedan element iznad drugih, onda više neće ulaziti jedan u drugi, nego će se menjati njihov raspored. I to sam sad uradio, sad se menjam njihov raspored. Evo će mi bude ovako. E sad, tu završavamo i sad hoću, znači uzeli smo ovaj tekst da bude u jednom divu, hoću da avatar i taj div koji podrazumije čitav tekst, da bude opet u jednom divu, da bismo mogli da koristimo flex i da bismo ih stavili jedno po drugo. Znači, privučem div, generalno ovako odmah ovde, i da vidimo je li uspeo. Došao, jeste, jeste, čekaj. Baš i nije. Izraždi, dobro, provućujem još napo, to je. Aha, da, ja se sad izvinjam od napravna greška, sa ozirom taj režim uključujem, sad mi ne možemo da ubacimo, moram da isključim režim. Znači, dok god je uključen režim promjena redosleda, ovo izgleda ne može dodavanja novih elementa, tako da ćemo onda samo da stisnemo shift i levi klik i onda prevučeš i onda bi trebalo da smo uspeli, jesmo. E, da smo bacili novi div u koji hoću da smestim avatar i ovaj div gde se nalaze paragrafi. I sad prevučem avatar u div i prevučem div koji se nalazi, kako se zovem, tekstom, da budu zajedno. E sad, to ste, znači, da avatar i div sa tekstom budu u okviru jednog diva, kliknem na taj div koji ih obuhvata kao kontejner i tu mi u suštini sada treba jedan style, otvorim, zatvorim, vidi često zagradu, i stavimo display flex. E, to ste. Samo sam teo jednostavno da bude jedan pored drugog, ovo sad funkcioniše, tako tam sajtuje sa ovaj malo razmak između redova, kako se zove, je veći, ali napraviti se da ga nema. Ja sad, na sličan način kako sam radio ovo, hoću da ubacim i ovu sliku, kako se zove ovo trenutno što trči, i ubacit ću ovaj gore tekstić malo. E sad, ajde idemo redom, idemo sam, ne treba nam više beautiful woman, nego ćemo da kucamo netu. Ajde, ubacimo mi prvo sliku i ošte da odredimo taj deo, pa ćemo kasnije tražimo za koji trči. Po plaži, ne mora po plaži, ali generalno da trči. Sad ću da se vratim nazad ovamo. Tražimo img, našli img, e sad ja hoću da mi sve ovo što sam do sada ubacivao bude u jednom divu, a da mi
da bukvalno hoću da podelim čitav ovaj sajt, znači da ovo sve bude u jednom divu, a da ovo bude u drugom divu, da se lakše jednostavno raspoređuje. Zato se vratim prije što ubacim image, ćemo opet div, sve selektujem kod divova, prevučemo div i sad u taj div treba da poubacujemo sve što smo sad radili. Znači uzemo H2, prebacimo u njega, ja ću malo istumbati sve, ali će se, ja mislim, sve lepo srediti na kraju. Znači, prvacu prebacimo, paragraf prebacimo, A1 prebacimo i div prebacimo. Znači, dobili smo to isto. E sad, vidjet ćete, zašto sam to radio, pa kažem zbog te raspoređivanja boljeg. Sad ću da idem na img, prevučem u img. E sad, ne znam da li sam napomenuo, mislim da nisam. Ja sam uvek prevlačio img ovde dole, ali može i ovako ovde da se ubacuje. Sad samo bitno je da ne ubacim u ovaj div koji smo namenili samo za levu stranu, nego ćemo da ga ubacimo. Vidite kako se pomeri, kako se zaokruži. E, kako se zove. Vidite gde ubacujete na osnovu te zelene, kako isprekidene linije. E sad, image, ćemo da nađemo, kako za to nam treba je source, i u suštini sve moramo snetati da skidamo. Ne treba nam style ovde, za sada ne treba style, treba nam samo source. Ok, da nam je, ovo sad treba da nađemo neku sliku sneta, kucamo black man running. Čekaj, ako bi stavio Afro American. Mislim da je onako. Što budemo politički korektni. Ne for presence, samo mi treba da trči. Šta? Ta... Pošto ne možemo baš mnogo identično nađemo. Ne, ne sviš ti kad... Ajde ovako. Black man running. To! Evo mi je pouzdanije. E, sam Google prepoznaje. Evo ću ovu sličicu. Eto mi se skoro identično je s ovom. Mislim, nema šeručicama i ostalo, ali to je to, mislim. Znači, idemo opet na desnik, kao znamo sliku, znači idemo copy image address. I sad odlazimo na naš dizajn, nađemo ovde i stavimo ovako i enter. To imamo sličicu. Prvo sam nešto zaboravio, šta sam pošto zaboravio, dajte mi samo sekund da pogledam. A da, zaboravio sam još jedan div. Samo koliko ja tih divova sam napravio. Pa to je strašno. Da treba da imamo jedan div za sve ovo, jedan div za sliku i sve. Dobro, ajde. Evo, drugi div. Koji ćemo da ubacimo ovako, u taj div ubacimo image. Što ne znam što je komplikovano, možda sam mogu samo u ovaj, kako se zove, defaultni div da ubacim karakteristike. Pa dobro, ajde ovdje samo ubacimo, ne znam ste napravim još jedan div, pa u taj div da ubacujem, ali mislim da je to suvišne. Samo ovako stavimo i idemo otvoreno zatvoreno, vidite što ste zagrade. I stavimo display i stavimo flex. E, što je to, teo sam da ih podelim da bude jedan pored drugog. Da li da širimo malo sliku? Možda bi smo mogli da proširimo sliku. Šta ga znam? Šta vi mislite? Da širimo sliku, da ne širimo sliku. Proširit ćemo sliku, moramo malo da proširimo ovako neko... Ne vidimo se glava tamo, onda pitanje da ćemo se vidjeti glava i ovako, pošto takva slika, ali ajde, bude malo lepše. Znači, klikali smo na sliku, uđemo i sad ćemo da ubacujemo ovde style, tako, pa value,
Tako. I imamo width. Ćemo da stavimo 250. Vidimo ako ima pitanja. Zastav na root elementu. Dobro. Aha, da. Svaka čast, Miko, ali si ga ulovio. Nema šta. Sad ću to prepremiti. Evo, sad bolje. Sad je savršeno, ali tako? Sad sam nazad. Znači imamo display flex, da bukvalno sam, ne znam da li je potrebno da objašnjam šta je flex. Flex se koristi za uglavnom preraspod elemente na stranici. Imamo flex i grid, flexbox i grid. I u suštini slični su, mislim da je grid kasnije izašao. I grid je bolje za manipulisanje elementima koji nisu istih dimenzija, dok je flexbox više za elemente istih dimenzija. Eto, to je onako ugrubo objašnjenje. Ako hoćete neko bolje objašnjenje, googlejte. Da se vratimo nazad, znači sliku smo stavili 250 i ovdje ćemo stavimo height 350. Oho, sad imam malo ozbiljnu sliku, sad se malo bolje vidi. A neko mi dalje mi je usko mi je. Usko mi je. Stavim još malo da proširim. To. Neko moćnije deluje. E da, ove gornje drobarove, to ćemo malo izmenuti u smislu, teo sam da ubacim samo da postoji drobar, sa neke dodatne elemente nećemo nešto previše ubacivati. Tu ćemo sada, znači ubacili smo sliku, slika radi i sada hoću još da ubacim dva drop downa. To ćemo da ubacimo, select nam treba, i to je select iz materijala UI-a. Znači idemo ovako, select material UI. Wow. Ne slike sve. I sad odim ovdje. Dobro, sad imamo ovdje svašta nešto. Mnogo mogućnosti. Mi ćemo da uzmemo najbanalniji, koji će biti samo drop down. Jer nam za neke dodatne stvari treba kako za estate i svašta nešto, tako da to za sada na ovom nivou je malo suvišno. Mi ćemo da bukvalno uzmemo ovaj ovdje select i da stavimo jedno dva menu atoma. Možda i mogu da stavim sva četiri da bude ta neka, a ja ćemo da potom. A krenut ćemo, znači treba nam jedan select. O, greška, slučajno. Znači, select, evo ga, sad hoćemo ovaj select sa velikim slovom, iz materijala UI-a. Otvorit ću ovo da bi znao gde da ga ubacim, lepo, pošto sam već ponovno pazio, znači hoću da ga ubacim da bude cousin, to jest da bude child div-a, a da ne bude u ovom imidžu, znači ovako select. E, sad ja neću da ne bude ovde dole, hoću da bude gore, i sad ćemo da radimo ono promjena režima. Kliknem na select, shift, prevučem na gore i on se prebaci. Sad hoćemo da kliknemo, da skinemo taj režim, da zvratimo na defaultni, shift i kliknemo na element. Ja mislim da bi to trebalo bude tu. I to ćemo provjeriti menu item, evo ga. Menu item prevučujemo sad u select, hoću da njega ubacim. E, ne znam da li ste obratili pažnju, menu item. Item mi treba ovdje, znači selekcije, drop down, kako bi izgledao ovaj, drop down box, menu item je element u okviru koji će se pojaviti u okviru samog selecta. Imamo value i ovaj text. Samo sekund. Stavimo ovako value u menu item i stavit ćemo
šta je bilo tamo pisalo? Bukvalno hoću da sve poređam, stavim sve, sve tako poređamo da budu oni kao drop down menu, znači software nam treba. Software. To ću ovako da prekopiram, zato što sam lean programer. A, hoću da ubacim još jedan menu item, evo ga, opet ubacim u select. Pa sada, taj se ovaj nije u lenju. Znači, value uzmem, kopiram. Šta smo rekli da je sledeći pricing, dobro. Znači, pricing. A ovdje stavim value. I pricing iskopiram i ovdje. Vidim sam čisto koji ideja, znači, to mi treba. Znači, da se spoje ova dva drop-downa. I hoću, šta mi još ostalo, resources, ajde resources. Dobro, samo gledam, nemojte mi zanimati, ja kucam resources u search bar, ja kao pitam se zašto nema, pa zato što nema. Daje menu item, prebacim u select, treba mi još jedan menu item, prebacim u select. E sad, ja ovaj prebacim jedan po jedan, postoji način copy-paste-a, ali to ćemo na blog postu da radimo. Za sada, nek bude ovako, ulačimo jedan po jedan, čisto da bude malo zabavnije, da vidite duži i teži način. E sad, imamo resources, znači idemo ovako, ovako. Value. Resources. Resources. To i ću li skopiram. I hoću partners. Ajde, partners. To će biti posljednji. Partners, i ovdje copy, i ovdje paste, i sad imam u suštini taj drop down menu, to sam skratio sad da ne gledam sve ovo, i u suštini to je to, što se tiče jednog bloga, ja sam to veoma sad brzo spičio, ma ti se vam kaže, kad sam ga pravio nime, baš tako bilo brzo, znam sam se patio kako da ubacim ovu crvenu liniju, ovdje je bacio sam prkrcali, a dobro, i za ovaj hire, kako se da obojiš hire-a, ali kao googlao sam i našao sam i u štini, lijepo izgleda, eto, u štini to je to, ukoliko hoćete da sačuvate, čisto imate neki lijep primjer, možete otići ovdje na save and load, tu sad prikazuje čitao kako se zove file u JSON formatu, i sada ćemo, na primjer, ja ću demonstrirat ću kako to sad lijepo funkcioniš, ovdješ markiraš ceo, copy, e sad možete otvoriti neki bilo koji text editor, čisto da vam pokažem koliko je može biti donanje notepad, kopirate u notepad sve što ste iskopirali, izvijem nešto nisam dobro iskopirao, daj don't save, nešto nisam dobro odradio, mislim da sam iskopirao i ovaj props. Malo pažljivo, aj sad. Znači, tražimo notepad. Otvorimo ga, sačuvamo. Ovo veliko, to je što je samo link do slike, a šta je tu je. I sad uzmemo save as, stavit ćemo na desktop i stavim blog.js. JSON, save, ugasim i sad kad bi ja opet otišao na designer, vidim nek šta se dešava, zašto se, pa, ništa. Ajmo tako, evo, sad, ukoliko bismo dajde da učitamo to naš stari file koji smo već ranije radili, uzmem samo load file, i
nađemo ga. Blog JSON, evo ga, open. I tada, znači imamo ga. Znači, to je jedan način kako suštini da sačuvate i loadujete. Mislim, sama poenta zašto postoji ovaj save i load. Jedan od razloga jeste da se kopira, sačuva i save, ali u što može i ovdje da se, koliko ćemo imati copy paste, ćemo raditi ovdje i to ćemo sad raditi kada budemo pičili sa blog listom. A, možda sam trebao toga predavanja da malo otvorimo export da vidite šta se izdešavalo, ali kao, ako bi se sad pogledali malo bolje, ovo je bukvalno sve ono što smo radili u dizajnu čitav blog u export, to jest u React formatu. Pa da. Ovo je ta inline style, tako da me je kod radio. Ukoliko ste upoznati s Reactom, ovaj deo je možda suvišno, mislim, suvišno u smislu da nemojte slušati ovaj sad deo predavanja, ovo je suštini samo malo da objasnim. Obično React file, ovaj deo da se omogući da se sam file izbacuje i može da se koristi na nekoj drugoj stranici, ovdje importujemo iz Material UI-a i od suštini ovaj deo da bi smo mogli da koristimo karakteristike u okviru Reacta, koriste import, klasa standarda, klasa standarda, extenduje React component i ovaj uvek mora da vrati jedan div. Sada sam iskoristio ovaj div koji je kontejner. To kako budete koristili, kako budete pravili uopšte, kako budete počinili sa Reactom, obratite pažnju, ovaj prvi greške koje se uvek dešavaju, uvek mora biti samo jedan div koji se vraća nazad. Znači, gdje vidite ova dva rr, render return, u okviru klase, uvek vraća jedan i negdje ćete vidjeti da ovih zagrada posle returna nema, običnih. Ja ih iskreno stavljam svuda, za svaki slučaj, ali ukoliko postoji samo jedan, ukoliko bi se samo vraćali jedan div, gdje ovdje piše, ne znam, ja, run forest run, onda ne biste morali koristiti jednu zagradu, ali ja preporučujem uvek stavite svaki slučaj, da ne biste imali slučajno jednu grešku. E sad, to je to što se tiče ovog bloga. Sad bih napravio jednu malu blog listu. Blog lista neće biti tako nešto specijalno teška, u smislu, kako se zove, drugačija specijalno, nego jednostavno želim u toj blog listi samo da demonstriram kako bi se moglo kopirati i pastati. Sjećate se kad smo imali u okviru ovog selecta, ti menu items, mi smo svaki pojedinačno prevlačili, ubacili. Sjećate, ti menu items su bili dosta relativno laki, nije bilo što nešto da se dodaje u okviru njih. Pa je to i bilo isplatljivo, ali sad zamislite da u okviru menu itema ima neke silne karakteristike koje morate sređivati, a sve su na isti fazom, onda bi nam baš prijel da imamo copy-paste. Za sada u aplikaciji postoji jedini način da se izvrši taj copy-paste u okviru samog fajla JSON formatu. Neko je postavio pitanje, nije niko postavio pitanje, dobro. Tako da, ajde da vam ne pričam, da vam ne duže priču, najbolje ćete razumjeti ako vam pokažem na samom primjeru. Sad ćemo da uzmemo, ono više u suštini ne treba, gasit ću ga, stvorit ću novi dizajner. Tako. I sada hoću da napravim jednu blog listu. Kao što sam napomenuo, bit će lakša. Prebacimo H2, otvorimo, ovdje ćemo da upišemo blog list for chairs. Tako je. Da centriramo, hoćemo centriramo. Ajde, centriramo malo. Style and style. Otvorimo zatvorena zagrada. I ćemo stavimo text align center. Tako, e sad, ovdje hoću da poubacujem
jednu, šest elemenata i svi će biti card. I zašto to sad sve radim? Ajde, već to, idemo redan. Znači, prvo mi treba jedan kontejner da ću ih smještati. Mislim, mogu bi sad, kao prošli put, mislim da je ovako bolje. Jedan div. Pa ćemo u taj div da stavimo jedan card. Card u okviru, ajde da ne pričam previše. Ja ću sada otvorim, bolje da uvijek pokažemo da sam šta uzim material, UI card. Tako, odemo tamo, otvorimo. E sad. Sad vidite svašta nešto, znači kad su bukvalno elementi koji se mogu koristiti i sada ovdje imamo jedan card, da imamo card action area, pa card media, card content i tako dalje i tako dalje. E sad, neću sad stvarno na svaki trenutak da otvaram material UI, ja ću vam pričati, pratite, mislim, na sličnom fazom ću raditi kao ovdje, ja sam nešto malo moje prilagodio. Ajde krenem, pa ćete vidjeti sami. Prvu stvar što hoću da ubacim u card jeste card media. I to će biti, prvo hoću jedan card i to ću u okviru div. Pa onda u okviru tog carda ubacujem card media. Pa onda u okviru tog carda, gdje je bila card media, hoću da ubacim i card action area. Tako. Pa, ajde za sada, malo sad skačem. Omo namo. Ajde idemo da popunjamo. Sada ovo možda bi bilo malo bez. Ajde zanemarimo ovaj card action area. Vratit ćemo se, right? Ona tu nego sam teo da popunimo ovaj card media prvo, pa da onda, kako se zove, idemo dalje. Card media, on se koristi što ne za ubacivanje slika, što se može vidjeti i ovdje. Vidite, ima sa klas, ovaj klas nećem koristiti, prosto potrebno nam je. Dodatne slajde ubacujemo, koje, ne znam tačno kako bismo to sve izveli i uradili. Ne znam da li dizajner mogu... Da li je moguće u dizajneru to sve odraditi, ali možemo sasvim dovoljno raditi. Sve šta mi treba u okviru card media, treba nam ovaj image, što ko predstavlja link do... Ovo nam je odstavljeno, da ono ne treba, ćemo ugasim. Znači, treba nam image ovdje i on će nam uopšteni biti link do... stolice koje nam treba. E sad ćemo da ovako še... To nam je link do slike stolice. Share. I sada, da bismo napravili malo zabavnije, ću nađem specijalnu stolicu koju sam koristio, koju sada ko za inat ne vidim. Znao sam da neću naći. Sam su krenut korektni. Mislim se da je luda zaba sa stolicama, ali dobro, mora biti malo zaba, ne može se biti samo teorija, smolit ćete mi se na predavanju, tako da... Simamo se, pokušavamo. Ovo ću nađem plavu stolicu, ja se tako zinate za plavu. Evo, ova će biti, ajde. Dovoljno plava. Hoću, evo, copy image address. Vratimo se ovdje. Ubacimo. Sad se baš ne vidi, ali ćemo to da sredimo. Ne brinite se, tu je. Sad samo ubacimo jedan style. Vidite što se zapravo nazvao, da. Sad ovdje stavimo height. Ne znam.
80, wow, aha, mislim biti bolje ako stavimo ako, čekaj. Edit. I onda ovdje još 80, ta, super, savršeno. Dobro, znači u suštini to smo sad radili vezano za samu sličicu. E sad hoću da dodamo neki tekst ispod, jednostavno da bude neko objašnjenje. I za to nam sad treba card ovaj action area. Uzmemo card action area, prevučem, hoćemo ubacim u okviru karda, znači ne u okviru card media, nego u okviru karda. A tu sada u okviru card action area će nam trebati, pogledamo što nam kaže. Više oni staviti, da, mogu sam u card action area poslužava. Bukvalno, card media ide u okviru card action area. Ja se gledam s polja, da, kaže poslužit će. Ovako, treba mi ovaj card content. Znači, u okviru card action area ćemo stavimo card content. Tako, da vidimo, jesam li ja nešto, nisam. I sad ćemo da stavimo u okviru car contenta, ćemo da stavimo, hoćemo ubaciti neki tekst, da bismo ubacili tekst na tipografi, znači car content, jedan ćemo da koristimo za naslov. Ako otvijemo ovdje, ovo stavite čisto, mislim, čitao sam da se omogući da bude crta ispod teksta, tako nešto. I ovaj, sam stavite na true. Mislim, gleda sam, sam tačno na to zašto koristi to, ali sam zaboravio, možemo pogledati opet. Nije toliko bitno, ali nek bude tu, da ne bude neki problem. Stavit ćemo da bude varijante, ovdje se podešavamo koju vrstu teksta. Bacujemo tekst, ali kakav mi hoćemo tekst, da li će da bude naslov, da li će da bude paragraf, da li će da bude tekst serija, itd. Znači mi ćemo sad stavimo samo varijant i stavit ćemo H6. Da bude malo veće i naslov za stolicu će biti štrumf stolica. Tako, savršeno. E sad ubacit ćemo još jedan tipograf. Ću da napravim opis za štrumf stolicu. Ali ja se ruču da ne bude ovdje što ti uradi. Malo mi se pogubio, izbisala mi se jedan tipograf, ali ništa, ući imaš jedan, car content, znači imamo za naslov, e sad hoćemo ovdje da stavimo, ajde ćemo opet ovaj Gutterbottom, i stavimo true, Ne pitanje, dobro. I sada stavimo ovdje variant i hoće nam bude običan tekst. P. I ovdje ćemo stavimo ako ste štrumf. Ovo je stolica za vas. Savršena reklama, možete se složiti. E sad, zašto sam sad sve ovo ako radio? Ja sad želim da ovdje ubacim još ukupno 5 stolica. I sad, ukoliko bi ja sad ubacivao svaku ovakvu stolicu po nosob, to bi malo potrebalo. Mi smo mi to sad izbjegli, sad ćemo probati da radimo neki copy-paste. Kako ćemo to sad radimo? Sad ovdje odlazimo do JSON-a. Moramo da prvenstveno iskopiramo
Znači sad idemo na fazu kao da hoćemo da sačuvamo sam fal, što mi hoćemo, ali ne radimo to samo radi sačuvavanja. Znači otvorit ću Notepad, uzmem sačuva. I stavit ću ga blog. list.json sačuva. E sad, zašto sam ovo sve uradio? Želim da ubacim